Gdje je djeca? Sad će on izaći. Što ovo bi? Jeste struje? Aj, oprži se. Ima li na ulici struji? Vidi, na ulici struja da nije osigurač. Nije osigurač. Kako ti znaš? Znam. Nisam platila struju. Kako Mona? Pa dao sam ti pare. Pa jesi. Ali eto, ja nisam platila struju, nego sam otišla fino i sebi kupila haljinu za godišnjicu braka. Ne kontam te, Fikret. Nema šta da kontaš. Ja sam uzela pare i otišla kupila sebi haljinu. Eto, a ti s tim parama, što si mislio da mi nešto kupiš, ti plati struju. Za novi ritam života. Depo portal.